Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Tako je, govorimo o konkursu Briga, odnosno ono Ne u zagradi, ne briga o kulturnom nasleđu. Jedna tradicionalna manifestacija koju organizuje i akcija koju organizuje Muzej Ponišavlja. Ovoga jutra naš i vaš sagovornik je Tatjana Tanja Karanović, kustos Muzeja Ponišavlja. Hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vama. Dobro jutro. Navikli smo se nekako na ova druženja, eto, ni korona nam ništa ne može da se našalimo, naravno, ne šalimo se sa tom pošasti, ali jednostavno mora da se živi, neke aktivnosti moraju da se sprovode. Ovo je konkurs, traje do 15. februara, čini mi se. Jeste, lepo ste rekli, tradicionalni konkurs traje od 15. januara, naravno, do 15. februara. Mislim da se Piroćanci, pa i ceo okrug, da tako kažem, navikli na ovaj period kad mi krećemo sa pozivima za učestvovanje na konkursu. Naslov je Ne briga, briga o kulturnom nasleđu. Treba poslati, naravno, fotografije, sopstvene fotografije, ne ništa što može na internetu da se nađe. Može da se konkuriše sa više fotografija, ali naravno jedna dolazi u obzir, odnosno jedna će biti nagrađena. Ove godine, pa kao i prošle, fotografije treba poslati u elektronskom obliku i na e-mail adresu muzeja, to je muzejpirot@gmail.com. Pored same fotografije, naravno, treba poslati i one osnovne podatke, ime i prezime učesnika, broj telefona i adresu, da bismo imali kompletne podatke. I naravno, ono što sledi posle 15. februara jeste izbor fotografija koje će činiti izložbenu postavku, znači one ipak naj od svih dobrih, one najbolje, i na kraju dodela nagrada i izložba u, nadam se, u našoj galeriji. Do tada, i ovo čini mi se bitno, da fotografije koje budu pristigle na konkurs moći će da se vide na sajtu muzeja. S obzirom na činjenicu da, odnosno one koje će činiti izložbenu postavku, vidjet će se na sajtu muzeja i naravno one koje su nagrađene. S obzirom na činjenicu da imamo ovde radove građevinske koji su još u toku i očekujemo novu galeriju, pa kad bude spremna naša galerija, onda ćemo izložiti fotografije. Ali nećemo, znači, odustati od onoga što sledi uvek: konkurs, izbor najboljih fotografija, izbor nagrada. Naravno. Pitam koju stručnu žiriju, ko će odlučivati i ko je najbolji? Ovako, stručni žiri čini tri člana, kao i svake godine. Dragana Branković, predsjednica žirija, a Aleksandar Ćirić je član žirija i Tanja Karanović član žirija. Tako da smo, uvek je sastav žirija takav da se ceni i ono što je kvalitet fotografije, a i ideja samog konkursa, da se ipak na neki svoj sobstveni način, svojim očima, da tako kažem, zabeleži i prenese sobstveni utisak u vezi sa samom temom briga ne briga. Oni koji rade znaju onaj format JPEG, ako se ne varam. Da, i rezolucija, i ako se i ja ne varam, više od 2 megabajta. Tako da jesu to fotografije, karakteristike fotografije koje dozvoljavaju štampu da to kasnije kod izlaganja bude fotografija 30x40 cm. Tanja, pratio sam prethodnih godina, zaista ovako kada se kaže briga, ne briga o kulturnom nasleđu, uvek nam padnu na pamet istorijski spomenici, ali mnogo više od toga, ljudi imaju različite ideje i zaista mnogo toga može da potpadne pod ovaj naziv i pod ovaj konkurs. Baš tako. Mi smo se i prvi godin, da kažem, konkurs je krenuo 2003. Bila je samo jedna pauza u realizaciji konkursa i ovo je ove godine 18. konkurs. Tako da oni koji su se rodili tamo 2003. 5. 6. mogu sada da konkurišu, a sam se konkurs u obimu i u karakteru promenio shodno tome kako su u stvari pristizale fotografije. Jer ako kažemo kulturno nasleđe, mi smo se u početku, i insistirali smo upravo na tome, ograničavali na tome da beležimo stanje spomenika kulture, onoga što je zaštićeno.
Kasnije se nametnulo samo samim brojem fotografija i njihovim karakteristikama, opet da kažem, nametnulo se to da smo prihvatili fotografije koje dozvoljavaju sada sasvim druge motive, a opet su vezani za to kako se odnosimo prema našem nasljeđu. Nije na kraju krajeva ta briga i nebriga dotakne svakog i čovjek reaguje da li je u pitanju, eto, manastir ili možda mlekara na Staroj planini. Mi smo sve to uzimali u obzir, stare kuće također, školske zgrade su također česta tema, ali naravno i momenti ovako iz našeg grada ovde. I ljudi zaista imaju taj prilaz i da to bude, da tako kažem, dokumentarna fotografija, a da bude i onako malo sa emocijama i malo obojena, da tako. To tehničkim detaljima, u boji crno-bele, imali to veze? Bez obzira i bez obzira na to da li je fotografija načinjena mobilnim telefonom ili fotoaparatom. Da budem iskrena, mislim da svi sada radimo fotografije mobilnim telefonom, karakteristike su im takve da tu više nema razlike i na kraju krajeva svima je to mnogo jednostavnije. Da ponovimo, znači 15. februar je krajnji rok, a onda, zašto da ne kažemo, čekamo tu novu galeriju gde će u jednom prelepom prostoru sve to biti izloženo. Nadamo se da će tako biti, da će se uklopiti u taj neki naš kalendar, jer obično uvek je izložba, taj predstavljanje tih izabranih fotografija, uvek je bilo negde u tom datumu, u tom rasponu 20. i 22. februar, jer, opet da se vratim na početak, inicijativna ta ideja bila je obeležavanje dana zaštita spomenika kulture. Sam dan zaštite u Srbiji je 22. novembar. Mi smo se držali uvek tog datuma, međutim, mislim da ove godine ipak bit će malo kasnije, obavestit ćemo o tome učesnike i građane Pirota i okruga i tako dalje, ali eto, nadamo se da ćemo na kraju biti, da će izložba biti u prostoru. A do tada, taj digitalni, taj virtuelni svet nam je na raspolaganju, pa ćemo se tako snalaziti. A eto, navikli smo se, godinu dana mi živimo u nekim i virtuelnim prijateljstvima i virtuelnom poslu i tako. Tako da ćemo se tome prilagoditi i mi ove godine. Znači, do 15. februara fotografije, konkurs je ne briga, odnosno briga. Iskreno bila bih zadovoljnija da tu bude zabeležena briga, ali eto, stižu nam i sada uglavnom momenti ne brige. Pominje Tanja i taj virtuelni svet, Muzej Ponišavlje ima sjajan sajt, pa eto, možete da ga posetite, da možda dođete na neku ideju, ima dovoljno vremena, ovi mlađi se zaista sjajno koriste tim novim tehnologijama i neće biti problema, a verujem da je uvek izazov i za one iskusne fotografe da pokažu šta znaju i mogu. Tanja, hvala toliko, Marija, za ovo jutro ovde iz dvorišta Muzeja Ponišavlje.